Kumi i ja smo trudni u isto vreme, čekajte, ovde trucka kao da smo... Sada ćemo snimiti jedan video. Da, može neki Q&A. Ja ću da ispričam kako sam ja molila Boga da mi budemo zajedno trudni. Ćao ljudi, dobrodošli na ovaj video. Kumi i ja ćemo danas da radimo Q&A, ali na malo drugačiji način, vlog style, tako da. Vlog style. Evo, Sandra se priprema. Sandra čita pitanja. Čita pitanja i onda ćemo da vidimo gde ćemo da se stacioniramo. To je negde ćemo se šećkati i pričati, ne znam kako ćemo tom s maskom. To ćemo smisliti već, usput, zato što smo imale 100 prilika da sedimo u stanu i ovdje to mi to nismo uradile. Tako da Sandra sad gleda pitanja, šta ćemo da izaberemo, šta ćemo da govorimo i onda ja još nisam stavila masku, sad ću staviti, ne brinite se. Zato što ima antitela. Još uvijek imam antitela, inače što je neverovatno. Ja se uvijek smijem kako mene baš briga. Da, Sandru to ne interesuje, znate već, farmaceut, ne brinite. Nego smo mi shvatile da smo mi u tržnom centru. I znači nosit ćemo maske, kako ćemo mi da odgovaramo na pitanja, ne znamo. Ali to će... Idemo probamo kupaće, u tome se ne slikamo. Znaš gde ćemo? Kaže, u kabinama ćemo se snimati. Ako si normalna, u kupaće. Pa to sigurno ne. Zato šta zvi u kupaće? To bi bilo degutantno da gledate. E, možda bi nam to diglo gledano, znaš da? Sigurno. Ljudi bi ovo bili u fazonu, fuj, neću da imam decu, a to ne treba. Čuti, pa nismo baš tako loše. Tako da nekad ćemo vam se javiti. Ali eto, ovo je naš vlog Kumi Days nešto, Q&A. Ljudi, mi umiramo u Beruškoj. Znači... Ove hanji. daj tračice ove da vidim, molim ti izvadi. Ne, ma fantazija. To, pogledaj ovo. Pa ko meni Butinu ovo ne uđe. Ljudi, mislim, ništa loše, nego mi se valjamo svega, ja kažem Sandri, ajde po onu radnju za klinke. Mršave klinke se prožetamo, dve trudnice budaletine. Ja kažem, mi kad smo najzgodnije bile, mi ovdje L nosimo. Znači, L XL, šta je ovo? Znači, meni je, na primjer, iskreno ovo je strava da kupite i da obučete za izlazak, ali mi to nikada možda čak i dvad nećemo obući. Eno ih kupat će, ajmo tamo. Kumi i ja ćemo danas radimo Q&A. Može što je ovo lijepo. Ovo je kad ti dođe Kristina, tetka iz Amerike. Gle ovo. Ali moramo da pokažemo i... Gde je princ? Princ? Molim vas, ovaj povodac. Za mene, za more. Znači, ovo je morski povodac. Strašno. I gomila poklona za decu, za trudnice. Jo, šta je ovo, jetarak? Ovo je preslatko. Ja ću se bukvalno obes. Ljudi, budući da je muzika, ja ću samo da otvaram šta nam je to još tetka iz Amerike donela. Jednorog je pobedio. I imamo bebećeg jednoroga. Ovo nam je dobro. Inače, da znaš što su ovo prve stvari za bebu. Ništa nisam kupila, ti si prva. Ti si prva, tvoj bešnik. Bila vam peškirka. Bože, dragi, ja ću se ubiti. Nema veze. Još... Pa ja mogući da si ovo pronašla! Pa ja ne mogu, ovo je Duda! Ovo je Duda, da! Ovo je Duda najbolje na svijetu! Ja, pa ja sam ovo gledala i nisam našla! Pa da! I to je Dr. Brown! Što je rekla? Da! Jo, sad ću te poljubiti! Ovo je nešto što će nam trebati jako, znači za sve mame koje imaju problema sa zubićima, znači mi nećemo ih imati u najavi još pola godine, ali kad budemo, ovo je stvar koja spašava. Vidite ovo! Ja, hvala. To je strašno! A ne, to ide ovo su gaćice, znam, vidim. I ovo, ovo je hit. Ovo je dobro da si uzela ovo najmanje, jer bukvalno će to moći čim se rodi. Čim se radi o vlaku? Jo, vidi, pa šta je ovo, ima i trafu. Sanša, i to je za more, tamo. Ja, ovo je, evo, moja mama na aparatima, znači njeno omiljeno. Ovo je predivno. Ovo ću te bukvalno puće sad. Da li ovo kupaće Zimmerman? Ljudi, ja ne mogu, ona nije normalna. Kaj je života?
je kraj života. Pa, da, mislim, i sreće da su dve devojčice, pa će nositi sve. Kumi i ja ćemo danas da radimo Q&A. Ćao ljudi, nismo vam se javile ostatak dana, zato što smo na kraju totalno skrenule s puta. Na kraju smo se i rastale, pa se ponovo sastale na pregledu kod doktora. Sve je okej, sve je strava, što je najbitnije. I sada smo ponovo kod Sandre, ali ovaj put ćemo stvarno snimiti odgovore. Tako da, evo, uskoro sedamo i snimamo. Mi se stvarno nadamo da je ovo u redu, zato što kunem se ceo božji dan smo i svoj... E, sad ćemo odgovarati na pitanje, nikad ne odgovorimo. Znači, ja sutra idem na more. Znači, sad mora. Ne, možda ući sad. Ali ovaj put ćemo stvarno snimiti odgovore. Kao što rekoh, pre 1000 godine, 18. maja ste nam postavljali pitanja, sada je skoro 18. jun, super, znači mesec dana kasnije. Ma nimamo odgovore na sva pitanja. Ma da, to je, znači, hvala Bogu, urađen screen recording, jer to nema kraja. I ja sam odlučila da dam kumi Sandri tu čast čuvenu da čita pitanja i... Ja sam već bira. A ti si upamtila? Pa ne, ja sam mislila, aha, hoćeš baš da odgovaramo. Aha, ti što... Ovo je fenomenalno. Ajde da otvorimo ovako. Ajde. Da li je istina da nosiš blizance? Jel to za mene? Jel? Verovatno, ja kažem, da li svi ljudi imaju obzira da to pitaju? Danas su meni rekli, jer su blizanci. Da li ljudi imaju obzira? Da, pa kako imaju. Kako se ti osjetiš, mislim, što ne, da, kamo sreća su blizanci, to je prelepa stvar, nego ljudi aludiraju na kao, to pogledu. Na veličinu kao, stomaka. Mora su blizanci, kao nešto pogrdno, kao vidi kolika yes. si, o, ti se osjetiš tako, bože, kao da je to nešto loše u stvari. Mislim, yes. kamo sreće da imaš blizanci, bio bi srećan, jel? Da imaš dvije bebe. Ne, onako u desnu. Odjednom, tako da, eto, otvorit ćemo s tim, nemojte nikada pitati sredice, ako vam same ne ako kažu, vam se zvuči pogrdno, kao da kažete mm-hmm. ženi na ulici, ju što si debela, zato što to znači, jel? Jeste, ili suprotno, ju što si premršava. Da, da, da. Znam da ovaj uvijek zamiraju kad ja kažem da je Zorana mršava, ali to je neka naša interna šala, ali generalno nekog na ulici da sretnem, naravno da ga ne bi ja šta. Imam drugaricu koja ne voli što je mršava i onda recimo ovako nju bi to možda uvrijedilo, zato što se ceo život trudi da se ugoji i tako dalje. Pa da. To što ti ja žudimo. Da mi imamo taj problem, mislim, ne. Mislim, meni nije uvreda mršavci, meni je to kao wow, fenomenalno, blabu tebi, ali ove nije ali, svima tako. Mislim da su ljudi skontali. Najbeskorisnije stvari koje ste kupili za prvo dijete, da li imaš nešto što ti pada na pamet? U suštini beskorisno je sve što nije najosnovnije, kako da kažem, da. Zaista deci ne treba realno ništa. Evo sad smo gledali Sandra šta je sve pripremila za bebu, u suštini pored tih bodića, benkica, kako da kažem, pelena širokog povoja, koji evo novosti otkriće da postoji već... Već gotova pelena koja je napravljena kao široki povoj. Ne moraš ono, prvo svi znamo tako to je iskuvavanje, peglanje i tako dalje. Moja mama koja sad umira od smaha i kao nisi ti pegla. Nisi ti to nikad radila. Znači strašno. Ali hoću reći, osim tih tako nekih najosnovnijih stvari, krevetac, kadica. Evo recimo ja sam dobila kao PR tu AquaScale kadicu koja znači meri težinu bebe i šta merila je temperaturu da. Vode i ne znam šta. Da. Ona je super, mislim, daleko od toga da nije. Košta 5 puta više, ja mislim, od obične kadice. Ali ona toliko mala da vi idete bukvalno... Sećam se da nas je kad imala 5-5,5 kilograma, već smo morali da je u veću kadicu prebacujemo. Tako da u suštini, mislim, morali smo. Znači, mogla ona verovatno sad tu da sedi pa da mi oko nje... Koje još stave daješ mamama koje... Mislim da ne pogrešat prvi put, nemojte biti opsednuti i meriti bebu svaki dan, da koliko grama ima, to je tek nenormalno i tek to vam ja ne treba u životu, ta, zato što je uopšte nebitno svaki dan da pratite da li je beba dobila 100 grama, 50 grama, niti je to realno, niti to ima ikakve veze sa načinom hranjenja, da li ćete vi... dojiti ili ne. Sljedeća scena, eksperti za dojenje, znači dule. Ne moramo mi Leni reći. Mi smo ukrali znanje od Lene. Mami iz Margareće klupe. I to stvarno, ako
se dogovorimo, a nadam se da hoćemo pre Sandre, pošto je Sandra nam je prva na redu da se porodi, da snimimo sa njom video. Ja mislim da će svima biti koristan, mislim, ona ima generalno 50 svojih videa koji su jako korisni, ali drugačije je nekako kada sa njom razgovarate, prosto uživo i vi postavite lično pitanja na koje vam ona odmah daje konkretan odgovor. I još jedno što je još jako važno, sve što možete da pozajmite, pozajmite. Mi jeste. Smo za prvo dete, onako hoćeš sve da spremiš, da kupiš brdo stvari koje ti ne trebaju. Počeš i od, ja ću reći, ovog sterilizatora. I ti stvari koje ako ne uspeš da dojiš, pa prijeđeš na flašice, ćeš sterilisati flašice, možda će ti trebati, možda neće. Pritom sve to može se kupi u 5 sekundi. Mislim, jako teško da je sad nešto da ne možda da nađeš. Kratko se koristi, pozajmi od drugarice, sestre, nekog iz komšiluka, bukvalno koristit ćeš onda ga jako kratko. Onda ga izgubi, kao što smo ga mi trenutno izgubile. Mi imamo jedan zajednički koji ovaj nemamo pojma gde je. Naći ćemo. Ali se nadamo da nam neće trebati, zato idemo kod Milene. Tako je. Ja se uzdam da meni neće sigurno trebati, tako da ovaj... Emo, to je... To je to samopouzdanje života. Naprimjer, ovo kog je bola beba, to smo, to ste već videli u suštini na Instagramu. Ja nosim devojčicu, a Sandra dečaka. Tako da ćemo imati sada sve. Da li ste imale problem sa dedimerom u trudnoći? Ja se bockam i brinem za bebu baš. E sad, ja nisam imala ovo iskustvo. Ja nisam imala, ali imamo drugaricu koja jeste i sve u najboljem redu. Kontroliše se redovno. Nema šta da bocka se redovno, ništa vam to, kako kažem... Pauza. Oh no! Oh no! Dobro je, ipak je ova pauza bila bezopasna. Tako da ću, za dedimer si onda odgovorio. Da, da. To gledate sa lekarom. Vaše mišljenje, privatni ili državni porođaj, prednosti i mane, mislim da je ovo dobro pitanje. Da. U suštini u Novom Sadu se tek otvorilo jedno privatno porodilište i nemamo iskustva sa drugaricama, poznanicama koje su tamo se porodile. Čule smo samo iskustva devojaka iz Beograda. Koje su stvarno sve prezadovoljne, sve koje ja poznajem. Sandra pozna jednu koja je imala loše iskustvo. Da. Mislim, što je normalno, ne kažem, to može i državno i privatno da ti se desi generalno dobro i loše iskustvo. Svaki porođaj je individualan. Ja samo smatram da su uslovi u porodilištu privatnom bolji za postporođajni period, gde možeš zaista da biraš. Tako. Evo, opet mi je o dojenju eksperti, ali da vam bebu ne hrane dohranom, da iako joj daju dohranu, ne daju joj na flašicu, što vama remeti uspostavljanje laktacije. Da. Kako da kažem, da, šta još? Kažite sve. Sve najlepše u smislu tretmana, jedino šta je upitno jeste u slučaju nekih komplikacija, svakako bivate transportovani u državno porodilište, tako da eto da kažem, ne daj Bože nečeg. Da. Makar tako sam ja čula i mislim da se to tako radi, ako je nešto ozbiljno se iskomplikuje, vi bivate transportovani u državno porodilište, tako da, kako kažem, sve ima svoje za i protiv. Zbrinuti si maksimalno u državnoj bolnici. Tako, ja kažem, državno je državno, sigurno dobro za sam čin porođaja, jedino kod državnog što ne valja je post porođaj. Zato što prosto žena nima... Nemaju vremena, znači nemaju dovoljno osoblja, nemaju vremena da vam se posvete. Sami ste prepušteni sebi u tom stvarima bitnom. Koje su najvažnije zapravo. Mislim, naravno da je najvažnije da prođe porođaj dobro, da vi budete, kako da kažem... Meni je to najstrašnije. Jeste. Kad gledam, meni je tužno, kad gledam snimke ljudi iz inostranstva, kojima je to najlepši dan u životu i provode ga sa svojim mužem, sestrom, mamom, posle kad beba dođe na svet, svi dođu, ti si srećan, a vi ste ovde tužni, usamljeni, sami 2-3 dana i sa nekim više. Nepoznatim ljudima, prosto u nepoznatim ljudima koji ne obraćaju pažnju na vas, imate koga šta da pitate i tako dalje. Znači, to je jedino onako, to je u moje Srbiji iskustvo. Pri... Generalno je to. Da, ja sam se davno porodila, sad će 9 godina, znači meni je sam porođaj bio super, osoblje, doktori, svi su bili divni, jedino kasnije sestre nije ih bilo. Znači ja mogu otvoreno kažem, 2 dana jedna sestra ubaci bebu, izađe, nisam mogla pitam. Da, sve ti si nesnađen, ja evo bila i prvi mada. Put, a i drugi put bi, jer je prošlo 9 godina. Ali posebno meni prvi put, zato što sam imala 21 godinu, ja sam mislila kad se beba rodi, ja ću pitati sestru
kako da napravim široki povoj, kako da nikog nije bilo. Znači, nikad nikog nisam ništa mogla pitam, sve dok patronažna sestra bukvalno mi nije pomogla kod svoje kod kuće. Da. Tako da je to meni bilo baš nako tužno, jer nekako ne znaš ni šta da radiš, ni ništa. Ubaciti bebu, meni su bacili bebu za nekih 20 nešto sati, su je doveli i rekli, kao, bila je sa mnom, pa su odvodili i tako. I posle jedno 20 nešto sati, prvi put dolazi osoba i govori, sad je, doveli smo je na dojenje. Ćao. Izađi iz sobe. I ja kao, super. Zato mi nije uspjelo dojenje, između osoga, to je jedna tema. Jeste, to je baš posebna tema. I ja kažem, generalno, svi uvek pričaju o porođaju i to sam ja pričala kao svoje iskustvo nakon porođaja sa Nastijom, svi pričaju o tome i plaše se porođaja i kao kako će biti kada je prvi put i tako dalje. A niko ne priča o dojenju. Ja sam mislila kad se porodim i kao preživim sve te bolove, kakvi god bili, znači prirodni i neprirodni, to je carski rez. Sve je isto. Vaginalni porođaj, nebitno, ali kao ja dobijem bebu, stavim je na dojku i najede. I kao šta, bože moj, to je najprirodnija stvar na svijetu. Što i jeste najprirodnija stvar na svijetu. Ali, uglavnom, to ne ide baš tako da vi stavite, evo kao što čujete, Sandri je dala sestra bebu i rekla, izvoli hranije. Vi morate biti jako edukovani i obrazovani o svemu i ukoliko se jako dobro pripremite, državno porodilište je fenomenalno za vas. I imate prirodno porođaj, brzo se vratiš kući. To. Ako vi znate unapred kako ćete, imate sve, mislim, odgovore na većinu pitanja već imate, to je super izbor za vas, ali ukoliko vi niste sigurni, plašite se ovo, onda, mislim, ja podržavam jedno i drugo, kako se ko osjeća dobro. To je kao kad neko priča loše za jednu vrstu porođaja, meni to recimo jako glupavo, zato što smo sve mi mame, nebitno na koji način se neka žena porodila, svaki porođaj je težak i komplikovan na svoj način i niko nije manje ili više majka zato što je više ili manje trpelo neke bolove, imalo neke komplikacije, tako da ne volim generalno. Kad se žene međusobno osuđuju kao, a ti si epidural, to nije ništa, ja sam, ne znam, naravno, ja sam se porađala 27 sati, ti iz dva ti nisi ni porodila i tako, to je bez veze, mislim, zato što se svako nauči, uplaši jednako. Niko nije veća mama od druge, znači ono što je uvek glavno, što moj tata nas zezo, da, evo je jedino se ona porodila. Kao, mislim, to tako stariji ljudi generalno uvek kažu, kao, ja, dobro je, kao, samo si se ti porodila i samo ti znaš kako se beba hrani, radi, ono, odgaja i tako dalje. Niko nije veća mama od druge, svaka mama je, da kažemo, najvrednija na svetu i svom detetu najbitnije i nezamenjiva, što je najbitnije. Tako da, samo jedan sekund, Bataiću, zoveš me u sredini manja videa. Molim. Kaže, pitanje za kumu, kako je biti mlada u tom trenutku samohrana majka, ukoliko želi da odgovori. Pa ti ste već da, pričala. Da, to sam već pričala. Mislim, super, ako ste sigurni imamo da je to najbolje. Ako ste sigurni da je to nešto što vi niste tako zamislili, da je to nepopravljivo, onda je to najbolja moguća odluka, zato što imate šansu da oboje budete super roditelji i da nađete svoju sreću sutra na drugom mestu, kao što se meni dogodilo. Tako da mislim da je odlično. Bitno je da ste vi u to sigurni, da nemate nikakve sumnje, neće kad nije slično. To sam već pričala. Ako ste vi sigurni u to, to je najbolja moguća odluka za cijelu porodicu. Da. Evo ima jedno pitanje kao shopping question. Da li su zarine helenke i rastegljive pantalone pogodne za trudnice, osuđeni smo na online kupovinu, pa ne znamo. U suštini, što ti znaš, ja nisam koristila. Pa, u suštini, pa da, ja sam helenke nosila samo za broj veće nego što sam inače nosila. Tako, mislim, i tek sam ih kupila pre 5 dana kada je zapravo krenulo lepo vrijeme, tako mi se nekako namestilo, nisam mogla da ih pronađem. Tako da kogod kupuje bilo što online, samo kupi veću veličinu, jer će ti svakako sigurno trebati. Tako je. I to važi generalno za sve. Za sve, evo mi kupaći ćemo već da verovatno menjamo s obzirom na to da u momentu kada budemo bili na moru ili generalno na nekom bazinu šta god, već ćemo duplo porasti od momenta kada smo kupili, zato što smo već u tom periodu. Nismo ni rekli, ja sam šesti, Sandra je osmi mesec, tako da to je sad to. Znači, sad kreće. Sad svaki dan si veći. Sada je haos. A i generalno u drugoj trudnoći to je mnogo, sve brže, mnogo ti je veći stomak. Ranije se vidi stomak. Ranije se vidi, već je
koža prosto se tegla, materica se takođe već da. Prva trudnoća do šestog si lagan. Da, ništa. Jedva nešto, možeš i dalje svoju garderobu. Ja se nasjećam da sam ništa kao kupila specijalno namenjeno trudničko. Znači kupila sam kao veću... A sad imam samo one naše čuvane pantalone. Ja sam u trećem mjesecu kupila pa, veće pantalone. Znači, mene već stezalo u trećem mjesecu. Nismo kupile one sa gumom. Ne, nemam. One iz H&M-a. Nemam ni ja te. Meni nešto... Ha? Ha? To je... Meni se to nešto ne dopada. Znači, ne kao bežimo trudničke garderobe, nego... Zaista mi se ne dopada. To ja je imam toliko... od Sofije. U trudnoći se Sofijan sam kupila pred kraj. Međutim, iskreno vam kažem, nisu mi sad trebale. Mogla sam da nosim one s gumom Zarine. A sada mislim da su mi tesne, jer sam sa Sofijom imala jedno 4 kila manje nego sada. Mislim, ostala sam i trudna sa 4 kila manje. Tako da sad ne bih mogla da uđem u isto. Trebao bi mi broj veće, pa nisam ni pokušavala. Kako smo saznali da smo trudne i kako smo jedna drugoj saopštile drugi put da smo trudne? To mi se baš sviđa. Lijepo je ponovilo se puno puta. Jao, Bože, staču. Mislim, meni je ovo jako sad smiješno. Ali, ajde, da počneš ti. Da počnem ja, da vidim moje zanimljivije. Moje zanimljivije. Zato što ja, ja sam se vratila s puta. Bili smo u Turskoj, otišli smo u Istanbul par dana i tamo sam ja non stop htjela da jedem baklave. Ja sam bila u fazonu dva put dnevno, moram popijem tursku kafu, jedem baklave koja inače nisam uopšte tako volela. I svako večer... A niko večer... nije od nas vola dok nije odišao pet puta. To je to. I uveče legnemo rano oko 8-9, krenemo gledamo Netflix u hotelu i ja zaspim za 15-20 minuta. Toliko se moj momak zezao, on je rekao ti si prespavala čitavo putovanje, jer ja u 9 uveče komirana. I vratimo se kući i meni kasni, međutim meni... I to kasni. Ali ni na kraj pameti, zato što smo mi planirali bebu za godinu, dve, da. U teoriji. S obzirom sam ja upisala specijalizaciju, pravimo neki, da kažem, ušli smo u neki zajednički poslovni projekat, gde kao ćemo biti jako zauzeti, moramo se posvetimo poslu. Jeste. Nemamo vremena sada za to. I bilo svako ima svoje dete i tako, da imamo dvoje zajedničko. Dece. Imamo dve čerkice. Da, i to je neko pitao kao kako smo petočlana porodica, ali Sofija ima brat i sestru, Sofija je dobila sestru. Da. Tako da nas ima već četvoro, imamo dve čerkice. Da. Pa smo bili u fazonu, ne moramo žuriti, ajde da postavimo posao, život nekako na noge, da se to sve još malo složi, pa ćemo za godinu dve. To tako ne. I meni to nije bila opcija uopšte, mislim 100% ne čuvali smo se, ali nije bilo, da. Nije mi bilo rizika kao. Međutim, to kasni i jednog dana meni pijem kafu i muka mi je. Ja svaki dan pijem kafu i nikad se nije desilo da je preskočim, prosto volim taj ritual. I da ti je promenila ukus? Da. Da. I muka mi je, ja rekao, zove mene Ena, seđa se i kaže šta najviše, rekao, bože Ena, znači... Pijem kafu i muka mi od kafe, nešto mi ne prija, kaže ona, pa kad treba dobiješ? Rekao, pa trebala sam prije tipa 10, 12, 13 dana. Ja kažem, ona kaže, jesi ti zezaš, ti si trudna. Ja kažem, ma kako, nema šanse, rekao, imam neki hormonski poremeć. Znači, da ja rekao, moram da zovem hitno doktora, da odim da izvadim hormone, da me neko pregleda, nikad mi nije kasnilo duže od jednog dana. Ona koja mene ubeđuje da nema hormonski poremeć. Ja kažem, nema šanse, to je hormonski poremeć. Ona kaže, nije hormonski poremeć, muka ti je, kasni ti skoro pola meseca, si ti normalna. Ja kažem, ne, to je meni negac, to je 100% hormonski poremeć, ja treba kod doktora. I ona kaže, ajde, sedi u auto i dođi kod mene kući. Da radiš test. Ja kažem, ma kakve, nema šanse, vidi... I rekla si, već sam bila u toaletu. Da, već sam bila u toaletu, da, nije mi prvi jutarnji, dva popodne, neće mi se pišniti kad dođem 1001. Ja kažem, ne, brini se ti, kad ti popiješ kod mene vodi. Kažem, samo ti dođi i radi. Ja kažem, aj, dobro, doći ću. Rekao, prošlo pola mesta, rekao, ne da nema veze s jutarnjim mazdom, prvim, rekao, tebi je tog maca prošlo. I došla ti, ja, jedno me čeka ovako. Sveća se, stavila mi, već stoji na stolu, test, kafa i rosa flašica. I ja sedam i norišem test. Ja kao, pa, eno, džabe ti ovo, meni se ne doveće, samo ti popi ovu rosu, ništa se ti ne brini. To je čuveni test što Tatjana meni kupila. Jel da? Da, da, za rođenu da me zeza, da.
Tako da ovaj test je ispunio svoju svrhu, ljudi moji. Ljudi, nije mu prišla, pojavile su se dve crnice. Pojavile su se dve kristalno čistac, nije bilo ni ono sačega i sekunde. Sam ovo, ne, ovo ne valja, ne bila toliko slatka. Ena se naravno rasplakala. Ja sam, da, presrećna. Ena se rasplakala, sam se rasplakala od stresa. Klasika. Ovaj test ne valja, ovo sad ja to ne mogu. To meni nije sad bilo u planu, što mi je onako malo perfekcionista i prvi put freak. Nije bilo po planu, mislila sam makar ću se drugi put ono radovati, sve će biti kako sam ja zamislila. Glavna šala sada, to mogu da ispričam, da su meni deca povezana sa obrazovanjem. Ja sam upisala specijalizaciju u oktobru. Da. I u novembru mi je kasnio ciklus. Znači, ja nisam još prvi ispit položila, ja sam već saznala da sam trudna. Tako da meni izgleda sudbina da na svakom fakultetu dobim jedno dete. Glavna šala meni i mog momka je, nemoj molim te doktorske. Znači, ako budu pisala doktorske, stiže četvrta beba, to je to. Posle nedelju dana bila sam toliko srećna, moj momak je bio toliko srećan da sam ja i zbog njega bila, još, on mi onako, da kažem, da, kad sam bila koliko je on srećan i kako me on, kako kažem, dao mi je lijepe reči podrške da nije problem, da ćemo mi sve to uspeti, onda i meni bilo pa super. Jest. I što jeste, ja mislim da niko nikad nije ono potpuno spreman, mislim, kako bi rekao, čak i kad neko planira trudnoću, znaš, ti realno nikad ne znaš kada će se to desiti. Ne. Neko ima sreće pa mu se desi iz prve, neko ima poteškoća ili traje dugo pa se isfrustrira i tako dalje. Neko ni ne zna kada je ostao trudna nikad. Na primjer, da. Omiljeno, to mi je omiljeno. Evo, pukla mi kanje. Od ove rečenice. Od medicinski fenomen. Ali, generalno, uvek je to šok i uvek vam treba ono par dana da dođete sebi. Tako je. I drugo onda, kada, nakon te nenormalne sreće, uvek dođete period nenormalne brige, da li će to da opstane, da li će to da, da bude sve okej okay i tako dalje. Pogotovo kada si stariji, to o tome nisi mislila u prvoj, naprimer to je razlika. To ćemo posebno posle pričati koliko si bez glavu sa 20 godina, koliko si previše brišan sa 30. Jeste, i toliko ovaj, brineš i naravno to čuvaš samo za sebe i tako dalje. Ja sam eto saznala na putu na drugom kontinentu, već sam pričala to u svom videu. Samo da ti još obacim prema što to kažeš, da sam ti ja rekla onda kod tebe, uplakane obe, ja kažem, makar ti sad da si mi drugo napada zajedno budemo, kako će sama, ja kažem, i u tom plakanju, rekao, 100% sad će Bog namestiti i ti ćeš biti drugo, ja kažem, nisam ti ja te sreće, nema šanse vidjeti. Da, ti u tom pozvom da, rekao, kao da sad tako će, isto vidjeti. Nema šanse, kao nismo mi te sreće da sad se nama to tako namesti. Ove, ono, i onda, to je dva mjeseca kasnije. Bukvalno dva mjeseca kasnije, znači ja u Americi na kraju jel, uradim test i meni bude presvetla ta druga linija, što je inače smišno jer je tako bila i sa Nastijom. I ja ležim u krevetu i stavim se za spavanje i ting ding! Sličica te, ovaj, da, testa. Šok, još ja počem da plačem, strašno. Naravno, sve mi je jasno. Šestati razlike, sve, da. Mislim, bio mi je šok. Bila sam i tamo sa jako dragim ljudima, ali nisam bila sa Nikolom i sa generalno najbližima, pa mi onako od svog tog šoka i te sreće, kao nisam nekako smela da se preterano radujem, jer mi je sve bilo kao korona, putovanje, avion, aerodromi, mislim hiljadu nekih stvari, što mi stvarno nije palo na pamet, ali to sam rekla u onom videu, znači dok se vi skroz ne opustite i ne kažete, ma, desit će se kad se desi, prosto tako i bude, stvarno tako je. Od tog momenta do danas da smo zajedno bili na pregledu da vidimo da, tebe. Da, danas smo bili, snimili smo jedna druge danas preglede. Danas smo mogli istovremeno, igrom slučaja, pošto inače ne može, igrom slučaja vodimo to znači kod istog lekara, pa smo ovaj, mogle zajedno danas da imamo tu sreću da vidimo bilite. Išli smo da pitamo da li smijemo na putovanja. Šta ste propustile da uradite sa prvim, a planirate sa drugim detetom? Samo to. Samo to da budemo preopuštene. Znači, poenta cijele priče je da budeš opuštena i srećna. Da uživaš. I relaksirana i da te apsolutno ne ta... Znači, ako beba neće da jede.
dobro. Neću, kažeš, nećeš da jedeš, važi. Znači, ostaviš bebu, skloniš se od nje, ne frustriraš se time, beba neće ostati gladna, nema teoretske šanse. Znači, neće ostati nepresvučena, ne... kako bi rekla, nezbrinuta, ako, naravno ako si normalan, Bože me prosti. Plače iz dva razloga, kako kaže tvoj tata. Da, znači ako je gladna ili stupiškila u kakela, nešto treba da se presvuče. Tak. Znači sve će biti okej. Okay. Nema trećeg razloga, nema, nije nikakva nauka. Stvarno ništa. Treba samo biti opuštene, frustrirati se i pustiti stvari da idu svojim tokom. I to je ključ po meni, znači da porodica i najbliži u tome učestvuju samo na taj način da te apsolutno ne nerviraju, ne ispituju neke gluposti i ono postavljaju neka pitanja. I ne savjetuju previše. Yes. Tu ima jako puno pogrešnih savjeta. Sebi svoj instinkt. Tako je. Kad ti se umešaju svi živi od rodbine, onda možeš da pogrešiš vrlo lako i da si stalno zabrinut i da većaš, radiš kako ti smatraš da je dobro i to je to. Gde kumi pronalazi inspiraciju za učenje i fakultet? Ja ne znam, jako volim to. Meni je inspiracija, vizija neke osobe kakva ja želim da budem. Eto, ja imam u glavi neku osobu kakva ja želim da budem. Ne znam kako radim. Pa i stalno imam osjećaj da ne radim dovoljno, recimo, na sebi. Kako je sad bio COVID, to sam već, mislim, pričala, ali nisam sigurna da li je bilo u prošlom videu da smo isekli. Da sam pričala u COVID-u kako sam, zašto sam upisala specijalizaciju. Aha. Mislim da nismo, da smo to istekli, pa sam onda ljudi su mi slali ta pitanja. Da mi je COVID pomogao, od uvek sam želela da se dalje obrazujem, ali pogotovo u ovom karantinu, koroni, osjećala sam se da stagniram mentalno, da stalno radim jedno te isto, idem na posao, ne napredujem, nemam edukacije, nemam seminare, nemam ništa što me čini boljom. Da. I osjećala sam se loše. I što loše. Ti ispunjava na taj neki. Tako je, mene ispunjava, ja volim da čitam, da učim, volim da, kad nešto nisam sigurna iz svoje, iz prosto medicine, da uzmem neku literaturu, da pročitam, da naučim i tako, generalno radoznala sam. Tako da sam zato upisala to jer sam smatrala da je to idealan način da se unapredim u tom teškom periodu kada sve stoji, ceo svet nekako stoji, svakodnevnica ti je ista, jel? Da. Tako da eto, imam neku viziju osobe kako želim da budem. Pritom želim da budem sigurna kada radim svoj posao, da ga radim najbolje moguće, da sam dala sve od sebe, da sam svoje znanje moguće pokupila kako bi mogla da prosuđujem i da rasuđujem, da kažem, na naučnoj osnovi, a ne eto, zato što sam čula i zato što je neko drugi tako savjetovao, nego da stojim iza svojih savjeta naučno. Dobro, i to je za tvoj posao konkretno. Da. Verovatno devojka je mislila kao i naš generalno sa zbogao. Ne, ja kažem pored trudnoće, deteta, znaš. Ne, ja kažem. Ali dobro objasnila si. Inspiracija ti je kakav ti želiš da budeš. Da li ti želiš da budeš osoba sigurna u sebe i u svoje, ono što pričaš, ili ne? Da li te to generalno ispunja? Mislim, kako da kažem, sve što voliš, pretpostavljam, mislim, nisam sad u toj vrsti učenja svakako, dobro, ali to što voliš... Ti se za svoj posao svakodnevno unapređaš. Ok, naravno, ali kažem, ako je to nešto što te interesuje, uvek ćeš pronaći tako inspiraciju je. I vremenu i fokus za to. Pored svih životnih obaveza koje imaš, posla, deteta, da. Muž, i tek to je po meni veća inspiracija, zato što ja recimo sebe ne vidim samo kao majku i ženu, razumem. Kao domaćicu, da, znači recimo to je kod mene možda osnovno, da. Zato što sam ja odrasla u porodici gde su sve radne, vrijedne, uspešne žene, samostalne žene, ostvarene žene, veoma obrazovane žene i onda valjda odrastajući u tom okruženju meni uopšte nije opcija nikad bila da ću ja biti u životu samo osoba koja će da gaji decu, kuva ručak, čisti kuću. Ja to poštujem i to je meni najteži posao na svetu, ali ja se ne osjećam potpuno ispunjenom kada sam samo kod kuće. Da. Ja prosto moram da se osjetim produktivno, da sam ja nekom drugom pomogla, sam ja uradila nešto zaista što ja smatram korisnim. Eto. Da, dobro mi je to. Ajde, na primjer, nešto sad ovako, baš da je trudnoća. Šta koristite za prevenciju strija?
Mislim, tu se ponavljaju suštini, stalno isti proizvodi. Ja uvek isto, ja sam i u prvoj Striet koristila i sad sam Striet koristila do evo pre 2-3 nedelje sam bio oil. Da. Uzela... Striet, ko ne zna, Šaljić, da. Poznati je, pa da, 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 to je melem na bazi maslinovog ulja, mislim, odlična stvar. Da. Pomogla je mnogim ženama, jedino što može da vam smeta što je jako masno, teško jako se upija. Masno, ja to lično volim, jer mi dosta bude suva koža, pa mi to prija u trudnoći. Ali evo, bio je odličan, isto lepo mi nahrani kožu. Tako sam sad prišaj odlučila malo aj kao da miksam, ali generalno mislim da što god da koristite, sve jedno, samo je bitno da koristite svaki dan. Ali ja mislim iskreno da je najbitnije hidriranje iznutra, da se pije jako puno vode i tečnosti, naravno. Ali generalno ništa vas neće spasiti. Genetika, znači, ako vam je genetika takva, to jest ako vam je koža takva, moja mama, na primjer, nijednu striju nije dobila. Voda, kolagen. A ja sam dobila 2 nedelje pred porođaj sa Nastijom i znači sad samo razmišljam da li će te strije da se prošire, budu ogromne. Ako budu, Bože moj, valjda će smisliti neki tretman. Tako je. Da iskinemo. Smejala sam sa Kim Kardashian za rekonstrukciju pupka. Aha. I to mi se i desilo. Znači, pupak mi je ispao napolje i sad mi je već izleteo napolje. Odvrtno mi je, na primjer, ko ima problem, jako puno ljudi se gadi na pupak. Moguće. Koki bukvalno ne može pogleda u moj pupak. I ja se uvek sprdam sa njima tu temu. Ne, mislim, meni je to smešno, zato što se ja sama prva gadim na to, a sad ga imam i nemam kut, ne mogu da ga zamenim, tako da jednostavno ja mislim kako vam je suđeno, tako, tako će je. Vam i biti. Ovo smo sve pričale, da, kako smo pripremile decu na brata ili sestru i da li su bile svesne, da li su toga svesne, mislim, Sofija je i tekako svesna. Da, jako svesna. Velika i jako je srećna. Sofija će dobiti brata u isto vrijeme kad sam i ja dobila svog brata, znači 9 godina razlike. Ona će biti Sandri od velike pomoći, bar mislim, em je takvo dete, em ja imam lično to iskustvo, ja sam mami toliko pomagala, sam bila presrećna kad sam dobila brata da. I mene je samo zanimalo da ga ja kupam, oblačim, čuvam sve po redu, on je bio moja živa lutka, mislim, doslovno, jer tad si još uvek u tom periodu da se još igraš. Yes. Mislim, sad deca naravno ranije sazrijevaju i tako dalje, ali realno još si u tom... fazonu, kako jeste, kažem, da maštaš, igraš se. Tako da je to stvarno sjajno i mislim da bit će posle sigurno problem, u smislu veliki je jaz. Jako je to velika razlika, u smislu kada on bude išao u osnovnu školu, ona će već upisivati tipa faks. Jeste, i ne možeš da garantuješ. Završavaći srednju. Pa ne, znaš šta, u teoriji nam je to sve super, ali zapravo ćemo odgovoriti na ovo pitanje kad se beba rodi. Zato da. Što vi nikad ne znate kako će. Isto. Sve je to super, ona je kao srećna, sve strava, vidjet ćemo kad se rodi, bit će sigurno srećna. I kad srećna, ta beba ali... vidi da ne ide nigde. Da. Da je kući kod nje. Kad krene, to verovatno je to deci drugoj, ne znam, ja nemam, ja sam jedinica i uvek sam htjela da imam nekog, tako da mi je baš drago da moja ćerka ne bude sama i da ima prosto i porodicu i kumiće i da ih ima puno, da kažem, da odrastaju zajedno. Mm-hmm. Ali mislim da ne može da se zna kako će se ona osjećati zaista dok ne stigne beba. Tako da to ćemo pogotovo sigurno... Pogotovo u našoj situaciji, kažem opet je malo naša situacija specifičnija, zato što je u pitanju druga sreća. Baš me isto zanima. Pa da, nas je kao jedva čeka i stalno ljubi stomak i voli, i pogotovo što je sestra, to je ispunjenje svih njenih želja, međutim, kada beba dođe i vidimo da beba ne ide nigde, nego da je stalno s nama, onda ćemo zapravo videti. Ali ja mislim da je to sve super, zato što smo mi, da kažem, psihički nekako, ja kažem, normalni u smislu, jednako se radujemo i... Da. Dolasku nove bebe na svijet i uspesima i odrastanju naše dece, tako da mislim da oni neće tu osjetiti previše nekih... Da. Mislim, mi ćemo se potruditi, jel tako, da se oni ne osete... Naravno, da su manje nešto, to volje, naravno. Da manje brige da. I pažnje posvećaš njima. Tako mislim, ali, da to da. Je dosta i do nas, mi ćemo tu igrati najozbiljniju ulogu kao roditelji. A mislim da će biti interesantan taj stvarno video kasnije. Da, da. Kada budemo zapravo imale to iskustvo, mi sad možemo samo da nagajemo. A to će biti vrlo brzo. Yes. Dobro, ima ovdje da li je dozvoljeno biti na dijeti
putovati za vrijeme trudnoće. Dozvoljeno je naravno biti na dijeti. Šta znači dijeta? To znači način ishrane. Ne redukcija, nego način ishrane. Izbalansiran, mislim da je to najbitnije, to nema veze ljudi s kilogramima, da. Znači naravno nije da ima s jedne strane. Ne, hoću kažem da nije dozvoljena dijeta u smislu preskačete obroke i gladujete. Naravno, ne da bože. Zato što je to za insulin i generalno za šećer jako loš, naravno. Za bebu, ali ako vi jedete i, redovno, yes. zdravo, imate užine, to je bolje nego recimo ja koja nekad Nebitno. Preskočim, evo ja kažem, ja jedem recimo 2-3 obroka dnevno, preskočim nekad užinu, to je gore za moj šećer, nego neko ko vodi računa i jede na 3-4 sata, tako je, tako da mislim treba bolje voditi računa nego ne. Također što se tiče putovanja, ukoliko vaš lekar odobri bilo koju vrstu putovanja, bila ona kolima 2 sata, bila avionom 20 sati, šta god, znači to sve radi. To smo već odgovorili, jer smo malo pre bile obe kod doktora da pitamo naravno. Da li se u redu, da li smatra da je to bezbedno. Niti bi ikada rizikovala bilo šta zbog nekog putovanja. Tako ima puno ljudi koji se frustriraju time što jako dugo čekaju na to da ostanu u drugom stanju. Međutim, zaista ne treba da se frustriraju jer samo to je odlaže po meni trudnoću. Prestanite da mislite o tome, to će se desiti. To će se desiti, znam da je to najgori, ali to je zaista i najbolji i jedini savjet koji mogu da dam. Već, da, sad mora pauza. U suštini sva pitanja se ponavljaju, sad smo pregledali još jedan put, pošto mi se veselim prekinuo. Uglavnom, jedno jedino pitanje koje je stvarno bilo čak i smiješno je kako će kućići da reaguju na bebe. Kako će psi da reaguju na bebe? Ja stvarno mislim da će Džinđer katastrofalno reagovati u smislu da će biti preljubomorna zato što je ona opsednuta sa mnom, mada i Maša je opsednuta sa Sandrom, tako da bit će i to negde borba, da tako kažemo, ali verovatno će Sofija pomoći Maši, Nasti i Džinđerki. Da, da, da. I sve će to u krug nekako da se valjda namesti. Ginger je s te strane super pas za i bebu za i stan, zato što se ne linja i tako dalje. Maša malo manje, pošto je Maša kao luna. Linja se, ali se linja dva put godišnje, tako da nije neki problem. Pa dobro, problem. Nije nešto strašno, da, ali kao ajde, eto, da kažeš, to je jedino da bih ja pomislila. Evo, sad je linja. Da, sad je taj period. Taman prije dolaska bebe. Da. U suštini, mislim da smo odgovorili onako na stvarno svašta. Tako. Mi više ni ne znamo, to što mi toliko pričamo i da mi onda, pričamo ove pitanje. I onda mi je sred pričanja, Ena kaže, ju, nestima kamera, i onda mi nemamo pojma, ni da, šta smo ispričali.